Videli ste sami, dragi prijatelji, u muzičkoj kutiji danas na televiziji Pink i naša drugarica Leontina. Zdravo, dobrodošla. Bolje vas našla. Kako je Leontina? Pa, dobro je. Aha, pa evo, neću samo tebe da volim, pazi, to svi gledalci već znaju. Mislim, poruka je poslata, vreme za nešto novo, je li tako? Upravo to, poruka je bila, ovo je prva pesma, sorry, s kojom sam ja počela i koja je, znači, A1 na mojoj aktualnoj, dosadašnjoj ploči i, znači, najava za nešto novo. Trenutno sam u studiju, naravno, radim sa istim producentom, Zoranom Radetićem i mislim da će materijal malo iznenaditi publiku i da će se dopasti to svim. Čemu iznenađenje? Šta će to biti tako novo? Oćemo to da odamo ili? Pa, ja sam u par navrata pričala da se više neće raditi toliko o dance zvuku koliko o nekom pop, zabavnom, funky zvuku, recimo. Teško je definisati stvarno sve to kad je muzika u pitanju, ali stvarno obećam dobro pesmo. Da li se već zna koliko pesama, da li se znaju neke detalje, pa čim si u studiju znaju se vjerovatno? Pa znaju se detalje u principu da nisam više sam autor, kao što sam bila na prvoj ploči. Kraj mene, kao kompozitori, će se naći pred svega Mirko Kumanović, čovjek koji je uradio inače jednu od 100 pesma sa kojom sam pobedila na ovom čuvanom festivalu. A naravno, pored njega tu je i Voja Aralica, mlad kompozitor, izuzetno kvalitetan, koji je baš u tom nekom novom zvuku. I, naravno, moja malenkost. Kaži mi, Leontina bilo je pre godinu, dve, tri, pot kako se Leontina pojavila, a i boga mi i pre pojava na sceni. Poznato da mnogim zvezdama bez imenovanja pevaš što prateće, što glavne vokale i tako. Ne bih o detaljima, ali što se tebe tiče, tvojih pesama i tvog materijala, samo i sebi pevaš prateće vokale. Ili tu postoji možda neko ko ti pomaže u tome. Mislim, vrlo interesantno, pošto si ti ta koja možda drugima, jel da? Ali ne bih o tome, nego čisto ovom interesu. Pa, reći ti jednu stvar, do sada sam pevala sama, ali sve to ne toliko uslovljeno, ne znam, nekim finansijskim možda stvarima, pošto prvo ploče stvarno sam morala da izguram na mišiće, onako sama sa sobom, bez ikakvih sponzora i tako dalje. Ali, umeđu vremenu, sam osvarano divno prijateljstvo i saradnju sa gospodicom Ivanom iz Top 011. Čak, eto, jedno do iznenađenja na ploči bit će da naš duet. Aha, je baš htetak da te pitam, pošto smo imali prilike da te gledamo na Mesamu. Pa tako, Leontina voli malo i da eksperimentiše, da uđe u neke nove stvari, da li su tu dueti, trijeti i tako dalje. Znači, bit će ipak. Pa da, kažem, pored toga što ćemo Ivan i ja napraviti taj duet, već smo se nešto dogovarali oko toga da, naravno, Ivan i ja zajedno malo priredimo te prateće vokale na način na koji mislimo da će biti pravi način. E, tek smo sada zagolicali publiku i mislim da je dovoljno. Kada bude bio gotov materijal, Leontina će nam doći ponovo i onda ćemo čuti neke nove pesme, a sama je Leontina rekla, boga mi iznenadićeš publiku. Jedva čekamo. Pa da, neće biti ono na što su navikli. Kada si ti u pitanju. Dobro, a sada će biti nešto na što su navikli. Pa da, to je pesma koja se manje vrtila od svih ostalih pesama, možda zato što ima neko čudno mesto na ploči, to je pesma Poklonim boljeg od sebe. Na B strani, recimo, druga ili treća pesma. Držimo ti šipke kada je novi materijal u pitanju, čućemo još mnogo o njemu i puno lepih pesama novih, o tom potom kad bude završeno, a sada ponovo za vas peva Leontina.